Na olimpijske igre u Tokiju nisu se plasirale mnoge zemlje koje važe za svetske sile u stonom tenisu. Srbiji je to uspelo i po prvi put u ekipnoj konkurenciji srpska stonoteniska reprezentacija učestvovaće na olimpijskim igrama. Muška stonoteniska reprezentacija Srbije u sastavu Marko Jevtović, Žolt Pete i Dimitrije Levajac izborila je plasman na olimpijske igre pošto je u finalu kvalifikacija savladala selekciju Hong Konga rezultatom 3-2 u pobedama. Kako komentariše ovaj istorijski uspeh srpskog stonog tenisa, pitali smo predsjednika Stonoteniskog saveza Srbije Aleksandra Karakaševića. Pa ne znam, meni je to i dalje nestvarno i mislim da smo napravili nešto što prevazilazi moguće, ali stvarno, bar što se stonog tenisa tiče, ja ne znam, veće iznenađenje, možda Hilton što je osvojio evropsko prvenstvo 80. ili 81. Ne nesećam se, mislim, znam iz priče, bio sam jako mali, ali to je isto bilo nešto, neka sala da je duo vetara, ovde nije ništa duvalo i ovde su bili stvarno svi maksimalno pripremljeni za to i svi su se spremali samo za taj turnir i najvažniji turnir maltene u godini dana. Mi smo u stvari pokazali ono što ja stalno govorim, da za reprezentaciju uvijek treba da igraju najbolje. Da li smo mi toliko dobri da idemo na olimpijske igre? Očigledno jesmo, čim smo uspeli da se kvalifikujemo i to je... Rezultat je još veći s činjenicom da i Slovenija i Hrvatska pored nas se kvalifikovala, tako da tri zemlje iz jedne bivše zemlje se kvalifikovala, to ja mislim da je neverovatan rezultat. O uspehu stonoteniske reprezentacije Srbije još uvek se priča. Selektor reprezentacije Miloš Đukić kaže da je plasman na olimpijske igre promenio planove. Najiskrenije, niko nije imao velika očekivanja pre odlaska na kvalifikacije. Desila se najveća senzacija u celom stonoteniskom svetu. Zahvaljujući igračima koji su dali svoj maksimum i više od toga, oni su zaista pružili više nego što je u ovom momentu bilo i za očekivati, rekao je Đukić. Odlučujući poen reprezentaciji Srbije doneo je Dimitrije Levajac koji je sa 3-2 u setovima savladao 19. igrača sveta Chun Ting Wonga. On je rekao da mu nije bilo svejedno kod odlučujućeg poena. Veliki je teret pao na mene, ali trudio sam se da ne razmišljam u tom trenutku šta se dešava oko mene, kako on igra, šta radi, već da se fokusiram na ono što mi je pričao trener. Saigrači i trener su mi pružili veliku podršku i dali veru u sebe, pa sam imao odrešene ruke da radim šta hoću. Odigrao sam najbolji meč u životu i napravili smo ogromnu senzaciju da jedna Srbija pobedi dve svetske sile kao što su Austrija i Hong Kong. Mislim da se to nije desilo odavno, izjavio je Levajac.